Podsećam vas da najaktuelnije informacije i vesti možete pratiti na našem portalu happytv.tv. Došlo je vreme da se informišemo i o vremenskoj prognozi. Meteorolozi kažu da je ovog jutra najhladnije Kraljevo sa -3, dok su najviše temperature izmerene u Beogradu i Negotinu +4 stepena. Ovi gradovi će ujedno biti najtopliji danas sa čak 13 stepeni. Evo i detaljnije vremenske prognoze. Dobro jutro vam želimo još jednom svim vernicima koji danas proslavljaju Božić. Želimo sve najlepše i da praznik provedu u lepom raspoloženju za svoje najbliže. Ovog jutra donosimo vam i aktuelne informacije koje će vam pomoći da se pripremite za današnji dan, ali i zanimljive, interesantne priče koje će vam ulepšati definitivno ovo 24. decembarsko jutro. Ukoliko ostanete sa nama do 10 do 8, saznaćete između ostalog zašto je konoplja biljka budućnosti, ali i zašto je med sve skuplji. Pričat ćemo o dobrobitima koje donosi novootvoreni most. Predlažemo vam šta da obučete za doček nove 2015. Ali i otkrivamo koje Disney crtače ćete uskoro moći da pratite na našoj televiziji. I još puno svakako zanimljivih priča očekuje vas tokom emisije. A na samom početku naravno da čujemo i najvažnije servisne informacije iz Srbije. A koliko udruženje poljoprivrednika donose korist, govori i priča o udruženju povrtara Lalinovca, koje okuplja oko 40 povrtara. Njihov uspeh je u ovoj oblasti veoma vidljiv i oni naglašavaju da je udruživanje najbolji način za dobro poslovanje. Evo i kako. Evo biljke koja je podigla priličnu prašinu u javnosti. Priča o ovoj biljci u 21. veku postala je kontroverza i tabu tema. Određeni ljudi su je zloupotrebljavali, zato su je medicinski krugovi osporavali. Međutim, poslednje istraživanja tvrde da od nje gotovo da nema lekovitije i funkcionalnije biljke. Reč je naravno o konoplji. Ova priča posvećena je jednom mladom čoveku koji nije mogao da nađe posao u struci, pa se odlučio na poslovni potez uzgajanja industrije. Mama, ti uvek izabereš neki teži put. Moglo je da se ide nekim lakšim putem. Podsećam vas da najaktuelnije informacije i vesti možete pratiti na našem portalu happytv.tv. Došlo je vreme da se informišemo i o vremenskoj prognozi. Meteorolozi kažu da je ovog jutra najhladnije Kraljevo sa -3, dok su najviše temperature izmerene u Beogradu i Negotinu +4 stepena. Ovi gradovi će ujedno biti najtopliji dan. A koliko udruženje poljoprivrednika donose korist, govori i priča o udruženju povrtara Lalinovca, koje okuplja oko 40 povrtara. Njihov uspeh je u ovoj oblasti veoma vidljiv i oni naglašavaju da je udruživanje najbolji način za dobro poslovanje. Evo i kako. Evo biljke koja je podigla priličnu prašinu danas sa čak 13 stepeni. Evo i detaljnije vremenske prognoze. Dobro jutro vam želimo još jednom svim vernicima koji danas proslavljaju Božić. Želimo sve najlepše i da praznik provedu u lepom raspoloženju za svoje najbliže. Ovog jutra donosimo vam i aktuelne informacije koje će vam pomoći da se pripremite za današnji dan, ali i zanimljive, interesantne priče koje će vam ulepšati definitivno ovo 24. decembarsko jutro. Ukoliko ostanete sa nama do 10 do 8, saznaćete između ostalog zašto je konoplja biljka budućnosti, ali i zašto je med sve skuplji. Pričat ćemo o dobrobitima koje donosi novootvoreni most. Predlažemo vam šta da obučete za doček nove 2015. Ali i otkrivamo koje Disney crtače ćete uskoro moći da pratite na našoj televiziji. I još puno svakako zanimljivih priča očekuje vas tokom emisije. A na samom početku naravno da čujemo i najvažnije servisne informacije iz Srbije.